kao i svake godine pred godišnje odmore, postavlja se pitanje kako vozilo samo da pripremimo za taj neki, tako reći, duži put. U principu, najbitnije pre svega da znamo da krećemo s vozilom koje je redovno održavano i da je na tom vozilu sve, ajde da kažemo, manje više ispravno. Dobro bi bilo da pred put neko vreme, naravno da to ne bude dan, dva pred put, obavimo neki pregled kojim ćemo čekirati sve te neke stavke koje mogu vizualno da se pregledaju i da vidimo, naravno možemo i diagnostički da proverimo vozilo, da vidimo da li na tom vozilu ne postoje neki nedostaci. Svakako pre puta proveriti pritiske u gumama, da li imamo dovoljno počasti za vetrobrane. To su neke stvari, prvu pomoć, da li imamo uz sebe, to su stvari koje ajde da kažemo, i sami negde možemo da proverimo pre nego što krenemo na neki duži put, ali svakako ne bi bilo loše da obiđemo i svog majstora koji će nam iščekirati te neke bitnije stavke i reći nam da li je to vozilo spremno za neki dalji put. U principu, samo zapaljenje vozila, ajde da kažemo, ne mogu uslovi eksploatacije da dovedu do toga. Pre su sve to iz nekog mog viđenja, vozila koja su neispravna i naravno možemo da predupredimo to nekim blagovremenim pregledom i vođenjem računa o tom samom vozilu, a i samim tim što ćemo pregledati vozilo pred put, prevenciju ćemo dovesti na neki viši nivo.